I prosim ljudi, moje ime Ognjen, danas ljudi ćemo da igramo Minecraft 5. Pocket League. Tu, baš. Šta tu? Na pojma. Ajde, igramo. A mene si predstavio? Da, ja sam Saša, moj do... Saša Pera, ajde. A da, family friendly. Da brojite. To ništa. To je sasvim nešto drugo. Ma to su duhovi. Da. Ajde, ja nisam ušao i finko. I gledajte, imamo smetnije ludi Saša. Da. Ludi Saša Pede. Ej, ovo je family friendly. A, zaboravite šta se čuje. Stani tu bre, neću moći nađem. Čuješ? Stopire. Ja se davim. Ne davi se bre. Ne, ovdje umire, ja tamo sam ušao, ovdje ulazim, nemoj umreš, molim te. Da. Evo ušao sam, stani tu. Stani tu, gdje si? Gdje si? Nema mi gdje da še? Thanks. For a fact, the airbag is killed. Hey, wow. Yee! Ti vidi. A, nemoj da se biješ. Ti. Neću da se biješ. Kako da zadupo, kebe mi. Dobro je što nije zate po ono mjesto. Ajde, gledaj više. Pa ne znam gdje idem. Evo dobro. Thanks. Što bi gled? Ajde, idemo. Inače... Ljudi, ostavite like. Ajmo, uzemo što prije drva da ubijemo ovce, da imamo da krenu. Koliko je ovo drvo je? Debelo. Debelo ko su mi. Pravite se da ovo niste čuli. Da. Ljudi, znači ostavite like, share, subscribe. For my channel. Da, znači ovaj video je nekako igrao Minecraft, proživljavanje. Ovo će... Ne! Gorim! Aha. To sam gubio. Udi! To! Nisam i želo duže. No, dobro, ne. Bukalo. Bukalo! Ja ću imati dovoljno. Da bi malo Minecraft-o! Bukvalno pišite mi u komentare da sam ja ludi u nisam. Ti mi ću ludi u nisam. Aha! Dobro fora je budeš. Ubi! Dobar! Bra? Da, znaš da se u ovoj verziji dobija meso dobci? Pa? Pa? Očetinu zjedemo, brate, znaš. Sve sada se ih peče. Evo još jedna ovca. Ja ću izgleda imati krevet. Neću se ti uzeti, jes ja. Ne. Yes! Ne, to je moja ovca, vrati mi. Ode. Yes, bre. Da te ubijem. Ne, nisam uđu, fuck. Ne znam gdje. Ej! Jeli? Saraš? Tri po srca si više. I vidi, onda neću više, neću više. Čekaj da ti vratim drugi put. Bege. Ejde. Pas će da boli. Koliko srca imaš? Ništa ne radimo, gižam. Sada ništa ne radimo.
Evo onda, ja sam napravio pet crafting tablea. Šta hoćeš ti kokoš? Šta hoćeš kokoš? Kokoš, hoću da ubijem kokoš. To. Imam buff, imam pile, ali nije pečeno. Baba bole, baba bole, baba bole. Evo i tebi crafting table. Ja imam crafting table. Ok, da. Trebi mač. Ja već imam. Trebi... Iskoristit ću svoj. Sikara. Trebi... Ova. Onda će mi trebati... Treba će mi pickaxe. I treba će mi... Ja imam... Ja imam mač. Stik, ja imam mač, sekiru, slušaj, imam mač, imam sekiru, imam kramp i imam lopetu. Ja imam dosta ovih. Hoćemo da počnemo da pravimo kuću, a? Nećemo još. Ali ja ću da počnem malo da kopam. Da imamo ovako. Ja imam tri već bloka, tako da... A ovo ti je puno tri bloka. Popećemo se na kući, na drvo ovdje, da znaš. Tako da skuplje ova drva da bi se zagradio. Da mogli bi tako da ti dozivimo na samci, da bi se dozivimo na drvo. Možemo da počete da dajete dislajko. Znači možemo na drvo, neće da se plašite. Nisam ja to kolut. Pa koliko vidim jesi. Što? Da, to bi sam sto rekao. Pa jesi? Da dozivimo na drvetu! Kako te nije sramota, oh god! Da, hoćeš da živiš na drvetu? Da. Može, može. Sačuvaj, ja božem. Imam gled boku, malo mislim da... Ja želiš hranu od ovce? A, imam. Krep. Da, sad bit će gled. Hoću da mi daš ovce. Nemam. Ovo je puno od ovce. Nemam, brad. Ja, tako malo. Evo, gled. De. Tu vidi sve. Oj, kako laži. Pusti, brate. I evo to. Ej, evo što imali trendi. Rekao sam, je ote, a ne je... Te. Da. Dobro. Ote. Imam 37 bloka. Ja imam 23. Ja imam 37 do sve. Ede, dosta su kopa imamo kod mene. Ede, što ćemo sada radimo? Da ću ti ja moj 29. Neka je kod tebe. Okay. Gde si? Nešto vidim. Ja vidim konja. Ne! Ne, ogi! Ne, da mi ubiš konj. Ne, ima samo malo srca, samo malo. Ne! Udara me, konj! Bože. Samo u konju tada. Ne, moj konj! Ne, a ja na srcu! Šta je? Da ubijem, da. Dobro je barem mjesto da ga sa hranu. Ja, tu radi on! Čaj, vidiš ova sekira? Če da te bude ubove? Vidiš ti ovaj mač, ima da se probode stomak. Jeste jasno? A misliš da ja nemam ta mač? Jeste jasno? Ne. Nije. Trči! Kako da? Evo ti šta, mogu ja. Sereš? Sereš? Da. Pa da mi na poljanu da se... Idemo da napravimo kuću na drvet. I da, ljudi, ako želite tutorial... Ajde da nađemo ono veliko drvo, debelo. Snimam video! Dobro. E, možemo na pečurku, hoćeš? Da. Už
išla na pečurku. Konj! Na pečurku, gore ravno je odložila. Da dobijem i ja od konja drvo. Nema. Mislim. Ima. Nema, ja sam vidim. I šta sam dobio? Ništa. Samo x50 dobio. Ajde, preskoči, kevet! Gde si? Tu sam. I ono nije pečurka. A šta je to? To je neko izumrlo drvo. Jeste, ok, bravo. Gde je to? Gde si ti, bro? Na drvo. A koje drvo? Neko. Ide na pečurku. Pa jebote, glede! Ja sam stigao na tu pečarku, već. Gle. Sam se spustio do tu. Sam se spustio. Kako ćeš tu da se pop... Sam se... Neko? A! Izvini. To su tu tretni da posne blok. Šta to radiš? A! Bravo. Koliko života? Još malo pa brak. Jedi bre, gladan si. Ajmo da se zagrađujem ovdje. Ja počinjem. Ali ne vidim ništa. Čuo se zombi, begaj na drvo. Pa ne mogu. Da, ne možeš, kako možeš? Evo ga. Ako sam da ponim dole, moram... Ovdje uključi sporo trčanje, jel? Svaki tren možeš dole da paniš, dok mi ugredim. Gledajte, ja sam bio noć. Na liticu. Ko je poslije ovaj blok ovdje u sredini? Šta to ti radiš ovdje? Šta bi? Zato ne jedin ništa bukvalno. Ni ja bukvalno. Imam drva, brate, da ispečem, da dobijem čarkovu. Imaš drva? Ne. Ja ne sam u drvoj. Dovoljno, ali nemamo pećnicu. Da. Ispečemo drvo, morat ćemo da ispečemo drvo da dobijemo čarkovu. Ići ćemo na kopanje i... To će bude super. Pa ne možem nam zlobi ništa kad smo gore. Ostavili smo ono tam stupno. Ne vezi više. Sad te nas zarobljen ovdje, omigjer! I da, ljudi, koliko sam ja, da, evo ti. Op, nemoj da si to čuo. Family friendly.